Pa pre svega stvarno volim Pirot, zavolila sam ga valjda uz Vojislava, to tako uvek ide. Ja sam nekako uvek voli da istražuje i voli nove kulture da otkriva. Pirot je za mene potpuno jedan novi svet, dopada mi se ove vaše niske kućice, tako te gradnje, ja ne volim ništa što je mnogo veliko. Dopada mi se vaše kafane, u Pirotu su čak bolje kafane sa boljom hranom nego u Beogradu. Ja sam stvarno dosta kafana obišla, s obzirom da su moji roditelji ugostitelji 40 godina i to se stvarno da zovem ugostiteljstvo, pored ugostiteljstva. I lepo mi je ovdje, volim da dođem, odmorim se, napunim baterije kod svekrve i sve mi je lepo, lepo mi je trg, ali najviše mi se dopada baš Kej i Boja zna da ja ujutru i uveče sat vremena moram šetati Kej. Ja imam poseban režim ishrane, ja sam vrlo zdravo hranim i ja ne volim te zapržene stvari, teške, ljute. Ja volim čisto i volim recimo da jedem vašu peglanu kobasicu jer ona je čistog mesa i to je nešto što je odlično. I volim da jedem sve vrste salata koje bi ovdje praviti. Novu godinu smo slavili prvo malo kod kuće, a onda smo se prošetali do trga uz Galiju. Nakon toga smo se opet vratili kući, onako zajedno, svi zajedno lepo proslavili u šampanjac i bilo mi je to potrebno jer ja stvarno puno radim i mnogo ljudi srećem tokom jednog radnog dana. Neko sam ko uvijek voli da upozna nove ljude, ali privatno ja ne volim da se družim sa velikim brojem ljudi. Privatno sam čak malo ja socijalna. Imam tu, da kažem, neki svoj svet u koji ne puštam bilo koga. Tako da, kad je posao u pitanju, ja sam spremna sa svakim i da razgovaram, ali kada je u pitanju privatno, kao što je uvijek kada dođem ovdje u Pirot, ja ne volim da se družim puno sa ljudima. Evo, iskreno. Ja volim kako Piroćanci pričaju, naravno volim da ih čujem, zato što mi je to simpatično, zanimljivo, čak nekad i šarmantno. Naučila sam čute u tepam i volim sve one vaše pore sa sin, dođi sin i dalj, kako ima, šta ima još? Uglavnom to sam zapamtila, dođi sin i sam zapamtila i čute u tepam. Ali naravno ja sam neko ko je godinama išao na sva takmičenja državna i srpskog jezika i jezičke kulture i volim kada ljudi pravilno pričaju. Ove vaš jezik pirotski, da kažem, naglasak, to kosovsko resorski, volim da čujem, ali apelom na ljudi ipak mora tačno da se priča. To nije gramatično ispravno, odmah da se razumemo, mora se pričati tačno i mora se pričati u skladu sa normama našeg društva. Naša priča je zapravo filmska, odnosno ne svakidašnja. Naime, moja majka, rekao bih, slobodno je krivac za ovo naše poznanstvo i za ovaj naš brak, obzirom da je ona neko ko je strastveni gledalac Pavla. I naravno, ona je meni uvek sugerisala, kaže, sine, postoje i devojke koje su zaista dobre, koje su zaista obrazovane, vaspitane, ispravne. Evo, na primjer, Jovana. Dođi da pogledaš, ja kažem, hajde da vidim ko je to, kažem, okej, Kevo, naravno, eto, uživaju u svojim parovima i tako dalje. Jednom prilikom, kada je trebala da ode u benziju, razmišljam ja kako bih mogao Kevo da iznenadim. Šta da joj kupim, odnosno majke, sam ti izvinio. Šta bih mogao da joj kupim? I dođem do zaključka da moja majka zaista ima sve. I onda pođem od sebe, kako bih volio da mene neko iznenadi. Ja bih, na primjer, volio da sedim sa pevačom kao što je Dino Merlin, kao što je Zdravko Čolić. I padne mi na pamet da bi moja keva, odnosno majka, zaista uživala u tome da bude u društvu Jovane Jeremić, odnosno njene zvezde. Kontaktiram ja Jovanu, predstavim se ko sam i kažem da su zapravo moje namere krajnje poslovne i da ja želim da upoznam ju sa mojom majkom kako bi ja to uživala u nekoj večeri u Beogradu ili tako dalje. I Jovana je nevjerovatno odmah pristala na to. Kažu, u redu, ja bih voljela da se upoznamo, da popričamo malo o tome. Ali profesionalno, ono, naravno. Ja bih voljela da se malo upoznamo, da popričamo o tome, pa ćemo vidjeti. Da. Upoznamo se mi u Beogradu, obzirom sam ja često bio tada u Beogradu, često oblazio. I vidimo se mi u restoranu Novak. Mogu ti reći da, eto, posle pola sata razgovora došli smo do zaključka da je majka u priči zaista nepotrebna i poželjeli da se vidimo ponovo i tako zapravo i ta priča počela. Zaista je filmska ide svakidašnja. Zapravo, moj cilj je bio da ostvarim mojoj majici želju
da ona uživa neposredno pre odlaska u svoju u penziju sa Jovanom, eto, desila se zapravo ljubav sa Jovanom i desila se zaista nesvakidašnja ljubav i ljubav na prvi pogled. Tako da, zaista vjerujem da postoji ljubav na prvi pogled, zaista je tako. Eto, to je što se tiče poznanstva. Moji planovi su vrlo ozbiljni što se politike tiče. Ja sam se školovala na najtežim fakultetu u zemlji, to je Pravni fakultet Univerziteta u Beogradu, državni naravno, gde sam bila 10 najboljih studenata u generaciji, s prosekom 9.6 sam završila prava u roku. Politika je nešto čime ću se ja ozbiljno baviti u narednom vremenskom periodu i kad se vratim sa porodinskog i kada neke svoje te privatne stvari dovedem u red. Televizija je moj život i to sam uvek volela da kao mlada prođem, ali ako me pitaš čim ću se baviti u budućnosti, sebe vidim izuzetno kao uspešnu i ostvarenu ženu u politici i trudit ću se da sada, u narednom vremenskom periodu, u naredne 2-3 godine, stičem to političko iskustvo koje mi je neophodno. Ja jesam pobeđivala na svim takmičenjima u oratorstvu i za sebe mogu da kažem da sam vrstan besednik, ali mi je potrebno tih političkih fora, načina mišljenja koje moram da savladam da bi bila jedan ozbiljan političar i sigurna sam da ću to uspjeti. Dakle, sebe vidim u politici u vremenskom periodu kroz 10-20 godina. Mi smo, ja uvijek kažem Vojislavu, mi smo u koalicijonom braku i ja sam nekako, kad smo se upoznali i kada smo rešili da se uzmemo i da imamo bebu, nisam želela tek tako da menjam svoje boje i da sad zbog naše situacije prelazim u SNS, što ne znači da u životu ne mogu da se promene okolnosti. Ali ja sam nekako voli svoju karijeru da gradi samostalno. Sve u životu što imam je moje. I moja kola, i svoj stan, i moja karijera su samo moji i ja sam se za sve u životu što bih izborila sama. Nisu mi ni mama ni tata pomogli, jer nisam imala nikoga u nekim tim trenucima. Moji roditelji su mene terali. Jednostavno, ja sam bila treće dete, nisu puno ni obraćali pažnju na mene, niti su pretjerano sa nešto se bavili. Ja sam sama donosila svoje odluke i sama sam se borila kroz život. Tako da, mislim da sam ti već i odgovorila na pitanje. Vrlo sam samostalna i nastavit ću tako da budem svoju karijeru gradim samostalno, a naravno, ako Voja može negdje da mi pomogne, zašto ne bi moj muž, ja bi njemu sutra pomogla da njemu zatim pomoć. Ja sam zaista ostvarila za kratko vreme jedan veliki uspeh za 2,5 godine slikanja, dakle, ali ja sam 14. godine na televiziji, izborila sam se da budem proglašena za najpopularniju voditeljku u Srbiji, generalno za najpopularniju voditeljku, a onda i za najbolju voditeljku realitija u Srbiji i te dve titule su mi zaista obeležile 2017. godinu. E sada, u narednom nekom vremenskom periodu, sada je beba, malo će biti tu, ja ću da nastavim da radim do nekog svog 6. mjeseca, ako Bog da. I posle povratka sa porodinskom, jer ne verujem da ću, ja nisam tip žene koja se mnogo zadržava na tom porodinskom, sebe vidim u zaista ozbiljnim formatima, društveno-politički talk show, gde su zastupljene socijalne teme, društvene teme, političke teme, tako da vidjet ćemo, ja već imam neki svoj talk show koji sam osmislila, koji sam i zaštitila autorski pravo, pa ćemo vidjeti šta će reći čelnici Happy televizije, da li će se to dopasti. Parovi, eto, 2 godine sam ih radila i zaista sam prezadovoljna njima. To je veliko iskustvo. Kad sam došla da radim parove, ja sam bila samo najbolji student, bila sam devojka koja, da kažem, izživala od nekih ideala. Parovi su me naučili šta je život. I to je zaista meni bilo potrebno da bih mogla da uđem u koštac sa svim onim što mi predstoji u narednom vremenskom periodu.